Zdravo i dobrodošli na naš kanal. Danas ćemo vam pripremati jedno tipično zimsko jelo, a to je podvarak sa domaćim suvim mesom. Kao što vidite, predivno izgleda. Tako da se nadam da ćete uživati. Prvo ćemo očistiti ove dve veće glavice luka i iseckati na kockice. A onda ćemo, kad se one malo izdinstaju, u to ubaciti ovu slaninicu mesnatiju. Znači ne pečenicu, nego slaninicu. I na tome ćemo dinstati kupus. Podvarak se pravi na masti, to prosto tako mora, nije isti ukus kao kad je na ulju. Lepši je, mnogo lepši na masti. Dok nam se dinsta luk, isjeći ćemo ovu divnu domaću slaninu. Moje deca bi rekli da je sapunjara, a meni je ovo najukusnije od stomaka. I ubacit ćemo u onaj luk da se skroz istopi. Nam je dobio lepu zlatnu boju, ubacujemo slaninicu, kad se ona istopi ubacit ćemo kupus. Sipat ću jedno pola čaše vode, a možete i belo vino ako više volite. I jedno pola sata ćemo dinstati kupus pre nego što ga prebacimo u zemljanu posudu i u rernu. Evo, kupus nam se lepo izdinstao, kao što vidite. Sad ćemo da dodamo malo začina i da prebacimo u zemljanu posudu i stavimo u rernu i još jedno 40 minuta sigurno. Stavit ću malo suvog začina, slatka aleva paprika, ovaj put neću stavljati ljuto, pošto će deca jesti, ova manja, lovorov list i 2 čajna belog luka koji neću sitno sackati, samo ću stisnuti da pusti sok. Promešamo i prebacujemo u rernu. Isekla sam 2 ove roštilj kobasice koje ćemo ubaciti poslije sa kupusom u zemljanu posudu i dodat ću još malo pečenice da zamiriše. Sad ćemo podmazati zemljanu posudu mašću. I onda ćemo prebaciti deo istiganja, nećemo sve, pa ćemo da stavimo meso, pa ponovo drugi deo, poklopimo i u rernu. Dodati biber u zrnu.
Sipat ćemo malo vode. Tek toliko da prekrije. Poklopiti i staviti u rernu na 200 stepeni, pa jedno 40 minuta do sat vremena. I da vidimo na što je ispao ovaj naš podvarak. Odlično izgleda i još bolje miriše. Nadam se da ste uživali, da vam se recept dopao. Ako imate bilo kojih pitanja ili nedoumica, javite se, rado ćemo vam odgovoriti. A mi sad idemo da jedemo. Prijatno!